Primjena zakona o inspekcijskom nadzoru nad neregistrovanim subjektima kao i poslodavcima kod kojih radnici rade na crno počinje od danas, najavila resorna ministarka Kori Udovički. Ona dodaje da su zakonom koji je usvojen u aprilu predviđeno ovlašćenje i dužnost svake inspekcije da u svojoj oblasti obavlja nadzor nad neregistrovanim subjektima i primenjuje prinudne inspekcijske upravne mere. Udovički očekuje da će se na taj način povećati nivo zakonitosti i bezbednosti poslovanja i postupanja u svim oblastima. Ističe ipak da nije cilj da se kažnjavaju građani koji su na rubu egzistencije. Uopšte nije o tome reč. Reč je o tome da ako neko proizvodi hranu, zakoni o bezbednosti hrane postoje zato da bismo bili sigurni da će naši građani samo konzumirati bezbednu hranu. Naravno da postoji i pitanje sive ekonomije. Dokle god se neregistrovani subjekti ne podležu inspekciji direktno, oni ne mogu ni da budu oporezovani i što je još važnije, zaposleni u takvim subjektima žive bez penzionog osiguranja, bez zdravstvenog osiguranja i tako dalje. Trenutno je prema njenim rečima teško napraviti evidenciju neregistrovanih objekata, ali očekuje da će sad njihov broj opasti. Ona je objasnila da na osnovu zakona inspektori sada imaju ovlašćenje da mogu da uđu u privatni stambeni posed uz pribavljanje sudskog naloga. Da li vi mislite da će neko da pribavlja nalog suda da bi uhvatio nekoga ko obavlja frizer, ko sređuje koleginicama ili komšinicama frizure u svom stanu? Pa ne. Naravno da to nije u pitanju, ali ima puno toga što može da se radi u privatnim stambenim premisama, a što može i da ugrožava zdravlje građana ili njihovu bezbednost. Zakon predviđa i prilično visoke novčane kazne za lica koje se bave takvim privrednim delatnostima i one se kreću od 50.000 do 2 miliona dinara.